Poštovani gledalci, danas imam veliku čast i zadovoljstvo da se nalazim u društvu jedne od, ako ne i najharizmatičnije, najtalentovanije i jedne od najuspešnijih pevačica na našoj domaćoj javnoj sceni. Njena harizma, njen moćan glas i to što je svi vole i prosto toliko je dobar čovek i dobar prijatelj i kolega, prosto govori o njoj više od 1000 reči. Ja je privatno jako puno volim i znamo se dugo godina, a lično je i meni omiljena pevačica. Još jednom da kažem, ogromna čast i zadovoljstvo što se nalazimo u društvu moje Andreane Čekić. Joj, hvala ti, kako si divna. Ali ovo je stvarno bilo srca. Sad bi te zagrlila i ovde da legnemo, ali ovaj... Kao sam da kažem, jedna gospođetina pre svega. Isto mogu i za tebe da kažem, ti znaš da... uvijek imaš posebno mesto u mom srcu i ja ovo danas uopšte ne gledam kao neki intervju, s nekim tamo novinom, nego ono kao našle se i pijemo kafa. Može kafa. Tako da hvala ti puno i eto. Hvala ti puno što si se odazvala, ja ti se jako dugo dogovaram oko ovog, ja znam koliko si ti zauzeta, zaista sve znam, pratim sve. Kaži mi kako si ti meni ovih dana? Dobro sam, ali bit ću iskrena, kao i uvek, malo sam ovih dana više u stresu, bilo je dosta nekih promjena, bilo je što se tiče privatne strane i par onako ne baš lepih vesti, ali dobro, uglavnom trudim se da sve nekako gledam pozitivno i kome god treba moja pomoć, savet, topla reč, šta god to bilo, ja sam tu za svoje najbližnje. I eto, jednostavno malo, kažem ti, drugačije mi je ovih dana nego pre možda mesec dana, ali ne dam se. Jako sam fokusirana na posao, na karijeru, na pesme, na sve ono što sam sebi zacrtala. Ali eto, o tome ćemo sad sve i pričati. Da, sad ćemo sve po redu. Evo, negde možda gledalci očekuju da te pitam, ali ja ću tebi ostaviti, naravno da izabereš, hoćeš da podeliš s nama šta se to loše dešava, jer evo, ne moraš, što bi rekli, ako ne želiš. Pa dobro, reći ću ovako, samo neko iz porodice mi se malo razboleo, ali ja se nadam da će biti sve okej, tako da... Eto, nadam se ja da će biti sve okej. Ajde da krenemo stvarno nekih malo vedrih tema, naravno. I nadam se da će ceo intervju zapravo biti vedar, jer ti si prosto takva i osoba. Normalno. Evo ovako, moram da kažem, prošla godina i ova godina, mislim ti uvek radiš. Ti si jedna od najtraženijih pevačica zaista kod nas. Pokidala si s albumom, spotovi, da ne pričamo, mislim to je sve nekako upakovano. Koliko si zapravo energije potrošila? Znam ti nisi neko ko non stop nešto izbacuje. Treba ti vremena da ti to sve upakuješ po svom ukusu. Koliko sam energije potrošila? Sve sam dala od sebe i taman sam mislila da više nemam energije, ali stvarno u jednom trenutku sam toliko bila umorna od svega. Međutim, kad ti dobiješ taj feedback i kada vidiš reakciju publike, tebi se zapravo vrati još više energije nego što si tad imao i potrošio i to je nešto što je jako čudno. Sada, trenutno, se osjećam, iskreno ti kažem, nikad bolje, nikad jače, nikad svesnije, sve mi se radi, daju mi se intervjui, sve mi se to radi, sve mi se to sviđa, sve me raduje. Što ranije, onako, nije baš bilo uvek tako. Znači ti si sad doživjela svoju, ono što kaže ko žena, i horizontalu i vertikalu i sve totalno si u jednoj osi, što bi rekli, životnoj. Bukvalno, ne znam do čega je, ali sigurna sam da dosta ima do toga, do podrške drugih ljudi, mojih saradnika, mojih prijatelja. Kod Borisa smo u ateljeu, on je tvoj najbolji prijatelj, je li tako, i saradnik? Jeste. I baš sam htjela reći koliko on meni pomogao zadnjih par meseci. Poslednjih par meseci i prelep je. Nemoj da pođeš kod devojka sa snimka, molim te. Znači, nije okej. Ovo me samo sad platio, a inače ga hvalim stalno. Dobro, hvala, srećo. Kupit ću ti nešto. Evo vidite, to je ta
pozitiva i toliko mi je ulio veru u sebe. Ja sam nju valjda u jednom trenutku putem možda malo zaboravila, ne mogu reći izgubila, ali je poslednjih meseci on mene jako trenirao da ja ponovo poverujem da je meni mesto negde na vrhu, na samom vrhu, naravno. Tako da ta njegova podrška i podrška naravno drugih ljudi toliko znači, to svakome želim. To svakome želim odmah na početku, kako se zove, kad neko startuje karijeru. Ja, nažalost, nisam to odmah imala, ali evo, jako je lako sad. Ali evo, na primjer, ja i ti pre, ne znam, ima tome jedno 7-8 godina, nešto smo razgovarali, ja sam rekla, ja mislim stvarno da je red da ti napraviš neki koncert. Ti si mi tada rekla, mislim da mi fali pesama. Evo sad kad bi te pitala, Andreana, da li razmišljaš u tom pravcu? Koliko je to tebi uopšte važno da napraviš u nekom momentu sada kad već stvarno imaš i pesmi i sve su hitovi? Jeste važno, jeste to. Ja mislim da je to san svakog normalnog pevača i pevačice. To, mislim, i kad si se pojavila na Prijovićkinom koncertu, mislim, videla si reakciju publike. Mislim, ona je pokazala mnogima da je sve to moguće i ja i tekako verujem u to. Jednostavno je došlo nekako i vreme velikih koncerata, čini mi se. Baš ih je bilo puno i bit će ih puno. I ja znam da zaslužujem da i moj koncert se desi. Tako da radimo na tome. Da, ja stvarno, jedva čekam, smatram da ti zaista zaslužuješ takođe da puniš velike arene. Mislim, za tebe nisu ni mali prostori, niš za tebe su stvarno ogromni, ako ne jednog dana, Bože zdravlja i neka Marakana. Može. Album Ispod kože zaista napravio je, imaš 2 dela albuma, ako se ne varam, je li tako? Da. Iz 2 dela si ga nekako podelila. Podelila sam, da drugi treba sad da izađe Pa kada će se to dogoditi? Pa, ja uvek kažem, to je pitanje za Dekija Kostića, ali dobro, šalim se. Okasnili smo fino, ali nekako i ne smeta, otko znam. Nismo imali sve pesme spremne kada je trebalo da izađe drugi deo i jednostavno ja nisam pevačica koja će izbaciti po svaku cenu bilo šta, samo da bi ih timeline ispoštovao, timing, kako se kaže. Tako da sad smo prikupili sve pesme, odlični su i tekstovi, sve prelepo. 2 sam otpevala, 2 nisam i Deki još da odradi aranžmane i da se snime spotovi. Ali ja moram da se sad nadovežem kod toga da si ti nešto otpevala. Ti si otpevala, boga mi, pesmu iz 70, čini mi se, 9. godine. Da li si još uvek onako lep od Zorice Brunslik, narod sad već zna, jel te, moje bivše svekrve. To je bivše svekrve, ta pesma je dospela u trending. Mene zanima jesu ti se javili. To je ono što ti mene pitaju zadnjih dana ljudi. Čekaj, da prvo nešto kažem o pesmi. Tu pesmu mnogo volim i meni dragi ljudi nju mnogo vole i ja sam nju nekad negde otpevala u nekom društvu za stolom pa je to neko snimio i ta verzija je već kao bila malo islušana na YouTube-u i skoro, da, u decembru je to bilo kad je trebalo da se snima taj neki novogodišnji show. Nas par je bilo pevača koji više pevaju na narodnu muziku i onda sam ja bila u fazonu, pa kad je već tako, kad se već pevaju i te neke starije pesme i ti narodnjaci, ja ću sad lepo da otpevam tu pesmu. Orkestar je skinuo pesmu, pritom nikad je niko nije čuo pre toga, osim mene. Da, ta pesma zaista onako vratila si je, što bi rekli. Da. I to je ispalo fenomenalno. S tim što kad je to posle izašlo na YouTube-u cela ta emisija, ta pesma je falila. Pa sam ja pitala šta se tu desilo. Možda je Kemiš lupio strajk. Nije. Ja sam se raspitala ko su autori. Autor je pokojni Šaban Šaulić. Aha. Da.
I samim tim sam se dogovarala onda sa njegovom suprugom Gordanom. Veliki pozdrav za nju i za celu porodicu Šaulić. I dogovorili smo se oko svega i ja sam otišla i kupila prava za tu numeru, u smislu taj snimak iz te emisije. I stavila na svoj kanal pesmu i evo, reakcije su fenomenalne, iskreno iznenađena sam. Ja sam znala da će negde to biti slušano, ali baš toliko i da će mi klinci tražiti u klubovima tu pesmu. Ljudi moji, otkad je izašla na YouTube, na svakom sam nastupu morala da je pevam, jer su bukvalno držali onako telefone gde piše da li si sada još onako lep, gde se ja frapiram kad vidim da dete od, ne znam, 20 godina, možda i mlađe, to traži. Znaš, to je baš onako, drago mi je, jako mi je drago, jer smatram da takve pesme zaslužuju da ih i ova generacija zna. Tako je. I ako sam ja to tako lepo dočarala, još mi je draže. A što se tiče tvog pitanja, da li su se meni javili Zorica i Kemiš, nisu, ali znam da je Kemiš pričao sa Ćirom, a Ćira je klavijaturista glavni, da objasnim gledaocima, klavijaturista iz tog orkestra koji je sa mnom svirao tu numeru u emisiji i pohvalio me, tako da sam sigurna da bi Zorica pohvalila, da. Dobro, ja i znam privatno koliko Zorica voli kako ti pevaš i koliko si ti uvek nekako i prisutna bila na mnogim njihovim veseljima. Tako da ne sumnjam da je drago da si to baš ti. Da, eto, hvala ti, meni je drago i jedan veliki pozdrav i za njih i za tekstopisca i za sve ljude koji slušaju tu pesmu. Evo, mogu da kažem, jedna divna zgoda, jedna divna čast ti je ukazana. Nedavno si krstila malo Srnu, je li tako? Jesam. Reci mi, kako je, to ti 9. kumstvo, ako se ne varam, je li tako? To sam nekako počela. Moram da... Kao moram da otvorim tefter. Imam 10 sad. Aha, znači sa Srnom je 10. To sad ne znam, morala bi da se prebrojim. Ali dobro, to je lepo. Mislim, ne gledam to tako, ali ne znam gdje sam to jednom rekla, pa su novinari rekli, evo već 9. put, sad 10. put. Dobri novinari, mnogo to bolje izbrojimo od vas. Prestaću da brojimo. U svakom slučaju, to je meni velika čast i hvala Darku i hvala Kaći što su meni ukazali to poverenje. Ja sam toliko, ne znam, dirnuta i bilo je dosta suza na tom krštenju. Baš sam bila onako, ne znam kako da ti opišem, držim je i ne mogu da verujem. Koliko god se mi družili, znamo sve svi o svima i toliko opet postoji nešto iznad toga što ti pokaže da može biti još više posebno. Tako je, a vi to nekako neprestano jedno drugom dokazujete. Prošli ste zaista sve i svašta i najgore stvari i najlepše stvari. Uvek si bila nekako tu. Jeste, pa i Darko je za mene tu i A on se baš nekako, to smo sve primetili, dosta se promenio. Zaista skačam, nekako imam utisak da je sad zaista Darko, onako da je, onako totalno se smirio i on sam kaže da manje i luduje, da više, da je sad totalno porodičan čovek. Ne luduje uopšte, iskreno ti kažem, vidi, on je baš dugo na muzičkoj sceni. On je imao koliko, 16-17 godina kad je pobedio, ako se ne varam, sad ja ne znam tačno, ali to je jako mlado. Ja sam na audiciju došla sa 25. Mislim, uvek nekako, valjda što on pre mene počeo sa Zvezdama Granda, sam nekako imala negde osjećaj kao da je on stariji, ali nije, mislim. I trebalo mu je sve to vreme da se možda i izluduje, nego eto, on je Darko Lazić, pa se o njemu više i pisalo i pričalo i kad on nešto uradi, to je odmah 10 puta... Dobro, nisu ga štedili mediji, to moram da kažem, da. Ali vidi, on je neko ko se nikad nije ni ljutio. On je uvijek govorio, ako oni zarađuju i ako sam ja čitan,
Meni je to super, ja znam šta istina jeste tako, jer Darko je toliko dobra osoba, Darko je neko ko nikad neće ogovarati nikoga, on nema mržnju prema nikome ili neke loše emocije, to je jedno predivno biće i mislim da ga zato i Bog voli i mislim da će tek sad da napravi, što se karijere tiče, haos i bum. Snimao je pre par dana spot za novu numeru i kažu mi naši saradnici da ujutru ustane i odmah zove nešto njih kao, jeli momci, kako ćemo ovo, nešto vezano za karijeru, uglavnom, kao to nikad nije bilo ta angažovanost. Rekao, da, ja sam vama svima pričala da moj kum je jednostavno, stvarno je najbolji, stvarno je, njemu je, ja mislim, od rođenja nekako na čelo stavljena ta zvezda. Ne možeš da kažeš njemu. Ali njemu posebno. Pa dobro, da, ali Andrana. Znaš, neki ljudi moraju baš mnogo da se potrude. Misliš da nekima lakše dođu neke stvari nego drugi? Ne kažem lakše, ali neko se rodi stvarno s tim. I to je on. I sa takvim talentom i takvom harizmom. I što god da je napravio, što naravno samo za njega bilo loše, on je dalje bio ostao taj nekako. Niti je stala karijera, niti je stao život, sve je bilo super i drago mi u svakom slučaju da sada živi mirno što se tiče te strane i da se bavi karijerom na pravi način i tek će da kako se zove, tek će da se vide rezultati. Malo sam zabagovala danas, puno sam pričala na telefon od jutra, pa više ne znam. Istrošila slova, ja se izvinjavam unapred. Rašli smo. Htjela sam te pitam, sad moram da pitam jedno malo onako škakljivo pitanje, budući da si ti s njim, jel te, tolike godine i jel te Darko, naravno, i više puta je imao i ozbiljne neke veze. Kakva si ti sa Darkovim bivšima? Znači imamo tu, mene konkretno zanima Ana Sević, Marina Gagić i moram da te pitam i za Barbaru Bobak. Barbaru to nije bilo toliko ozbiljno kao sa prethodne dve koje sam rekla. Nije, da, oni su nešto i kraće bili zajedno ili, ajde da kažem, nemaju ni zajedničko dete i ja sam super sa svima zato što nemam razloga da ne budem i Darko je super sa svojim bivšim ženama, vezama, kako god to nazvali. Evo, sad ću nešto reći što nikad nisam rekla, pa ni njemu čak. Mislim da ne bi uopšte, mislim da bi bilo baš jasno kad bi došlo do nečeg da on sad ne želi više da kontaktira sa nekom od tih osoba, da bi se jednostavno priključila na njegovu stranu, apsolutno, jer on je neko ko mene nikad nije ostavio i, ajde da kažem ovako, kada bi njemu smetalo. Tvoj odnos sa nekom od njegovi, da kažemo, bivši, ti bi naravno ispoštovala. Tako je, ali kažem ti, on je takav, to se neće ni desiti, niti ima potrebe za nekom ružnom energijom, eto. A Kaća mi djeluje da je baš onako divna osoba i da ga onako baš smije. Da. I njihova ljubavna priča je stvarno jako zanimljiva, da su oni nekako klinci bili zajedno, pa se to prekinulo, on se još ženio, ti si bila kuma, posle su se pomirili. Kako nekako prava ljubav uvijek nađe put. Nevjerovatno. Lepo si to rekla, ja tu ništa ne bi dodala, bukvalno. Drago mi je zbog njih. Valjda nije bilo vreme tad. Otkud znam. Znaš, tako da nek je sad dobro i nek je sad lepo i neka je zauvek. Evo ja moram te pitam, znam da si kuma i sa Katarinom Grujić. S kim se više smeješ kad se vidiš? Sa svima. Sa svima. Pa ne, nego, hoću ti kažem, misli, dobro, Darko, ajde, muško i to, nego vi žene, onako, kad se skupite, kako to izgleda? Pa, znaš šta,
imamo mi naše momente i kad se pričaju ozbiljne teme, kao, čak i sa Darkom, da, čak sa njim, sa njim možda i više pričamo o nekim ozbiljnijim i dubljim temama, da, nego recimo kad se mi žene nađemo. Mislim, ne mogu da kažem, Katarina Grujić je osoba koja, ona je toliko jedan veran prijatelj, srdačna je i uopšte nije kao što ljudi doživljavaju, to je sama kaže, mene doživljavaju kao neku, kako kaže uvek, da, drsku osobu i ono, ali... Dobro, ona spoljašnjost tu ima malo garni, to što i nije tako loše. Meni se to sviđa. Joj, kamo sreće da imam 5% tog njenog u životu. Ne, bolje bi mi bilo. Meni je to super i smatram da tako treba, a ko je dobro poznaje, zna koliko ona je emotivna i sve ti ona voli i sve. Ona bi uvek da okupi svoje drage ljude i eto, to je Kaća. I ne daj Bože da neko dirne u nekog njenog. Znamo da može nezgodna da bude. A onda stvarno izađe ta aždajica, kum I love you. Ali dobro, ja sam tako. Kako si ti u životu generalno boriš sa nekom nepravdom? Da li si ideš linijom manjeg otmora, ne zanima me, ili želiš da uđeš u koštac sa problemom i da to sve onako rešiš? Kako to? Ranije, uvijek ima nekako ta stara Andrana i ova sad. Ranije sam, da, htjela da isteram pravdu uvek i tako dalje, ali shvatiš da to nema svrhe, čovjek se samo umori. Baš budeš umoran, jednostavno to ne može. Pusti vreme da sve pokaže, treba se baviti isključivo sobom i... Ovo Boris došao, nije. Isključivo sobom i raditi na sebi i... Mislim da je to recept za sve u životu. A da li opraštaš? Da li si lako? Da. Opraštam, ali ne znači da ako si me sad baš nešto povredio mnogo, da ćemo se opet družiti. Postoji neka osoba na svijetu koju nikad nećeš oprostiti? Ne postoji. Ne postoji? Ne postoji. Samo postoje oni sa kojima jednostavno s ove tačke gledišta mislim da ne želim piti ni kafu, ni družiti se nešto posebno, jer su me izneverili. To ne znači da nisam oprostila, nego samo nisam zaboravila i čuvam se od ljudi koji, eto, eventualno mogu nešto ponovo. Jesi naučila kroz godine da se sačuvaš od takvih? Jesam, smanji se. Ti trebalo vremena? Da, kako da ne. Smanji se taj krug ljudi i kad shvatiš koliko je to lepo, tek tad si miran. Kad si mlađi, misliš da su ti svi prijatelji, treba ti što više društva, nekako zove ovaj, zove onaj, ti bi na sve strane, na kraju dođeš kući i ne znaš više ni ko si. Tako da, jedan ali vredan, to je moj Boris i ne mogu da kažem, imam među mojim saradnicima velike prijatelje. Tu bih odmah da spomenem Dekija Kostića, jer on nije samo moj kompozitor, to je osoba koja je verovala u mene od početka i kad ja možda nisam. I neko ko nije samo kompozitor i tekstopisac, malo mi je i kao psiholog. Nekad mi se kao dve žene ispričamo. Tiš je uvijek nekako više sa dečacima. Da, nekako imaš tu... Funkcioni. Valjda zato što imam samo braću. Jeste. To je to. Evo, ja moram te pitam, sad smo se dotakli malo pre Katarine Grujić, ali evo, desila se jedna, da kažemo, neprijatna situacija gde je vaša koleginica Aleksandra Bursać izjavila, baš kod mog kolege Stefana Usiljanina u emisiji, da je ona bila džak za udaranje vama. Znači, da kažem, tu si spomenuta ti, Katarina, ne znam da li je Tamara Milutinović možda isto spomenuta, možda, ako se ne varam. Šta, Andrijana, mislim, ja znajući te, zaista, ti nisi neki buli, onaj nasilnik, a mislim, nije ni Katarina, mada, okej, Katarina, ako može, malo možda da bude nezgodna. Ali šta je nju navelo da to kaže?
Gde je Pa zaškoljica? svako ima nekako svoju percepciju. O tome sam pričala u par intervjua. Kada se desila ta druga verzija, Pesme Cipele, tako je, koju je ona snimila sa Emirom. Mnogi su zamerili što me ona nije pozvala kao koleginica da me pita šta mislim o tome ili jednostavno da mi kaže ja ću to raditi, pozvana sam i tako dalje. I mislim, niko to nije samo inicijativno. Novinari su pitali i Kaću, i ovog, i onog, i mene, i sve. Ja se izvinjavam. Isto vremeno smo zakašali. I kako se zove, da. Zabagovala sam. Ma mi novinari su pitali malo tebe, malo. Tako je, izjavile su da one to ne bi. I tu se i cela priča završila, ali nekako, znaš i sama, mediji uvijek vole da pitaju jedne te iste stvari. Kad ovaj odgovori, ovaj je rekao ono, i to se nekako, to ode. Ja moram nešto da kažem apropo te pesme. Ona je izašla 2018. godine. Ljudi, još to je 7 godina, ali tako? Da. Ona je i dalje tema i to je tako cool. Jeste, nevjerovatno. Ne, mislim, bila je, i sad je mega hit i dalje se, eto, nažalost, zbog drugih stvari priča o njoj. Ja moram biti pristrasna da kažem da ta pesma nikad neće zvučati kao u tvojoj izvedbi. Mislim, dobro, nek mi oproste ljudi, ali zaista, mislim, ja to kad kaže neku Cipele, ja kažem Adriana, mislim. Ja sam objašnjavala i zašto se to desilo. Mislim da Aleksandra nije baš bila svesna toga, jer jednostavno se nije pozabavila tom tematikom. Snimljena je druga verzija da bi jednostavno moglo da se zaradi na toj novoj verziji, pošto su pare od stare verzije uzimala Grand produkcija. Tako da, eto, to je cela priča. Znači ti, da provedemo, nisi dinara vidjela od te pesme. Kako? Jel dinara nisi vidjela od te pesme? Nisam, Mislim, nije smešno, ali... Pa i jest. Pa dobro, bolje se nasmejati nego biti ono... Mislim, nisam sa YouTube, ali meni je ta pesma, ja volim tu pesmu. Jel je pevaš i dalje? Apsolutno. Moram nešto reći. To je pesma koja je meni donela mnogo lepog u životu. To je pesma koja je i napravila neki preokret u mojoj karijeri. I jako smo lepe stvari doživeli i Emir i ja, dok je trajala i turneja, da kažem, i jednostavno ja ne mogu tu pesmu da ne volim i da čak, ja sam stvarno zahvalna i njemu i Saši Laziću. Narod je zavoleo tad, voli je i sad i žao mi je što je uopšte došlo do toga da se uz nju spominju kao neke malo ne tako lepe stvari. Sve u svemu, nadam se da su sad svi zadovoljni. Ja jesam. Ako sam ja nešto pogrešila, neki meni oproste, mada ne bih znala šta to može biti. Jer ako sam ja ugasila, to jest predala Grandov kanal po izlasku ugovora i otvorila svoj novi, zato što sam sad slobodan čovek. I ako sam smatrala da će oni da stave našu original verziju na svoj kanal, mislim da nisam ništa pogrešila. Ali kažem ti, problem je, to kažem zato što mnogo ljudi to ne zna kako funkcioniše. Sve pesme moje koje sam snimila dok sam bila pod ugovorom, sve te pare od YouTube-a ide Grand produkciji. Tako je. Ne meni. Treba i meni da ide deo, ali... Tako je. Da. Sad kad pomislim koje su to sve pesme, ne bude mi dobro. Iako su one sad stavljene na moj novi kanal, i dalje Grand produkcija kasira. To po tebi nije korektno. Pa to nije korektno i to se ne dešava samo meni. Mnoge moje koleginice i kolege imaju
isti problem. Si pokušala da pričaš sa nekim ljudima iz Granda? Pokušala sam, ali sam odlučila baš zato što sam osjećala da me niko ne uzima baš zaozbiljno. Odlučila sam da ćemo morati da se sudimo, ne zato što je meni stalo do novca, ja lepo zarađujem i ti me vrlo dobro znaš koliko, meni je novac posljedica, a ne prioritet. Ali također ne dam da neko pomisli da sam ja, ne znam, ovca. Da. Jednostavno, dosta je bilo i... Znači, prestavit ćeš tabak i odlučila da se... Da, imam pravo da se za to borim, a i nije po zakonu, i to sam saznala, da oni dalje uzimaju 100% monetizacije na pesme u koje nisu uložili ni dinar, ni u spot u koji nisu oni uložili ni dinar. Izvini se, pričamo o Grandu. Ja mogu da te pitam nešto. Kruže priče da se Grand uskoro gasi. Da li si ti čula te priče i šta generalno misliš o tome? Pa čula sam da su, ne znam, prodali, ali ja baš odavno nisam. Od 2019. Nisam više član, tako da ne bih znala ništa konkretno da ti kažem, niti se družim sa ljudima koji nešto, da kažem, znaju o tome. Da. Ali dobro, tako da, moraš poći putem koji je očigledno neminovan da bi... Znaš kako, jednostavno svemu nekad dođe kraj ili neka promjena i ja samo svima želim zaista zdravlje pre svega i da svi ti ljudi koji su tamo bili zaposleni da nađu neki lep put za dalje, pričam konkretno i o menadžerima i tako. A za nas pevače, ko je dobar pevač i ko se bavi sobom i svojom karijerom, nema zime. Tako da, eto, to bi bilo. Top. Toliko od mene što se tiče teme. Hvala ti puno na tom odgovoru. Evo, pošto se sad kao bavimo tim nekim društvenim temama, moram te pitam, skoro je Jeleni Karleuši ugašen Instagram nalog. Da li si to čula? Jesam, čula sam. Kako to, mislim, eto, ne znam sad da li imaš mišljenje o tome ili ne. Pisane su peticije i tako dalje. Čak su se ona i Milica Pavlović posvađale. Znaš da su bile jako bliske, zato što je Jelena otkrila da je sestra Milice Pavlović jedna od tih potpisnica peticije, pa je to jako zamerila. Kako generalno gledaš na to? Mislim, ja te sad to pitam čisto, eto, komentara radi, zanima me tvoje mišljenje. Nešto, ne bi ja tu puno da ulazim u njihove neke odnose ili... Naravno, da sam tih dana, pored svojih obaveza, ukačila i kad je bio poziv za peticiju da se ugasi njoj Instagram i da ovo i da ono, i naravno i kad je došlo do toga da se desi to gašenje. Ne znam šta da mislim o tome. Iskreno, još uvek posmatram celu tu situaciju, što smatram da je zdravo za moj mozak. Nisam neko ko će ići odmah za nekom ruljom i napadati nekog, kako svi napadamo ovog, da i ja ću da se priključim. Ne. Jednostavno, još uvijek nemam mišljenja o tome kako treba. Mislim, s jedne strane, da treba ljudima dozvoliti da imaju pravo na svoje mišljenje. Također treba da se negde vidi koja je ta granica kad to pređe možda u govor mržnje ili nametanje po svaku cenu. Ne kažem da je Jelena imala govor mržnje, ali čitam komentare što po X mreži, što vamo, što tamo. I zato ti kažem, uopšte još uvijek nisam odlučila šta da mislim o svemu tome. Da, dobro, sad sam te ja malo iznenadila pitanje, vratno nije neka tema koja razmišljaš. Da, nije me niko ni pitao do sad. Ja Jecu gotivim i ona mene. Nismo se dugo čule.
Ali mislim da ona najbolje zna kako će dalje i generalno s tom celom situacijom. Da. Mislim, uvek se ona nekako... Da. Čudno je ovo sve i teško i generalno je čudna cela ta situacija koja se dešava, nažalost. Ali eto, valjda će i to proći i posle svake kiše sunce. Tako je. Evo, mene sad zanima, kakav je tvoj emotivni status trenutno? Ja nemam dečka. Ja sam, što rekla, slobodna sam žena. Ali i ne želim da... Tačno je sad došao kad je ljubav tema. Da. Nikad nisam ni otišao. Sreća moja. Kaži. Imam Borisa i to mi je dosta. Udvaraju ti se, jel postoji među udvaračima neko tvog kalibra ko bi mogo da stane uz tebe? Udvaraju mi se, ali nije to, mislim, ja sam osoba koja, džabe mi se udvaraš kad te nisam ni pre toga registrovala. Mislim, meni mora da se dopadne neko. Da. A šta taj neko mora? Evo, zanima me koje kvalitete mora i osobine da posjeduje neko da bi ti se dopao? Sreća što nije tu. Pošto mi smo jednom pravili spisak idealnog partnera za mene. Dobro. Jel imaš onaj spisak? I naći ću ga. Sve čekaj, samo da... Ali nemoj sve da pročitaš. Trebaš mi neke pare, trade. Je može on da se priključi ovom intervju? Sa strane. Dobro, onda kad nađeš, da bude lep. Ajde, ja ću da krenem od onih stvari koje znam. Da bude, ne lep, prelep, da ima lepe zube, lep nos, lepe oči. Čekaj, ne laži. Da bude visok. Da priča po mogućnosti nemački i engleski. Da. I srpski, naravno, ali da je iz fine kuće. Molim se, ja bih te zamolila da se priključiš ovom razgovoru. Daj mi to. Pročitat ćeš svašta. Ono što je gadno, to ja nisam rekla. Ajde, dođi. Nemam bubicu. Čuće se kod njega. Može, jel me čujete svi ovako? Andrijanin idealan muškarac. Čujem, ovo Što si ti? Ekskluziva. Lep. Tamo gledaj. Nije slepac, zgodan, ima lepu kožu, ima stila, ima lepe ruke, stopala, manire, zna engleski, ima kola, da ima lep. To si ti napisao. Da je ostrašćen, pažljiv, zdrav. Nemoj sve da čitaš. Da smijem ovo da kažem. Ne. Ne. Dobro. Ne, nikako. Ali ona bi se složila s nama. To da, ali njoj ćemo reći nas samo. Nećemo gledalcima da odamo. Nije za narod, baš Da ima životnog ukusa, da je multitalentovan, da je pošten, da daje bakšiš, da voli moje prijatelje i moji prijatelji njega, da je romantičan i perverzan, da ima neke imovine, da je dobar u zabavi, informisan, veran, ostvaren. Znaš koliki je ovaj spisak? Ajde. Što ima? Da voli putovati, da nije proračunan, da dobro vozi, da nije škrt. Da nije poročan. Da nije poročan, da nije jarac, da nije piji, da ima lep osmeh, kožu. To da nije jarac, to si ti napisao. Dobro. Ja u horoskope nešto se ne razumijem. Devico. Da bude mazan. Mazan. Ovo preskačem, da voli jest, da voli muziku, da ima lepu kosu, da se ne zove Miloš, Marko, Ivan, Vladimir, da ima lepe zube, da voli računa o sebi, da nije agresivan, da je duhovit i da je pokretan. Ćao. Ovo je bilo sjajno. Dodali smo da voli životinje. Da voli životinje, da. Pa postoji li takav muškarac? Da. I možda ga imamo. Vidjet ćemo. Imate dva. Kako dva? Ja nemam. Znači, ja se nadam da li možemo da naslutimo da postoji neki ozbiljan kandidat? Možda. Aha. Možda, ja ću budem kulturna i neću te propitivati dalje, ali po tvom osmehu bih rekla
da možda ipak postoji takav. Što se Dobro, kaže, ne baš sad sve za popis, ali... Videla sam jednog, ne znamo se dobro i ne znam da li ispunjava sve. A i ne mora, ovo je stvarno bilo, ljudi, šala. Dobro, naravno. Ali baš je dobro da lepo me podsjeti ovo. Neke stvari. Ja sam pripremila jednu zanimljivu stvar, mislim, meni zanimljivu. To su neke slike s tvog Instagrama. Ja ću sada ih prelistam, nema ih mnogo. Ali to su neke slike koje su meni onako skrenule pažnju, na njima su tvoji voljeni ljudi. Ja ću sada pokazujem te slike, a ti ćeš da mi kažeš šta svako od ovih ljudi tebi znači. Evo, za sam početak. Mamica. Pa mama je moja podrška i jednostavno, otkud znam, kao što volim je. Kako je mama? Mama je super, tu je u Beogradu, dobro je. Mama je zaljubljena? Mama je, da, ona je u jednoj predivnoj vezi sa... Jesi ti zadovoljna s njenim izborom? Ako se išta pitam, jesam. Ali, pa znaš, ono kao i da nisam, ako je ona srećna, ja sam još više, ali stvarno su preslatki i... Je mama podetinjila malo? Da. Da. O, da. To si, baš si to dobro rekla. Kao sad ću to da iskoristim. Tačno je to. Ja vidim da je nešto čudna zadnje 2-3 godine, koliko su već zajedno. Dobro, to nije tako loše. Da. Evo sljedeća slika, tvoj bata. Moj milenci. Imaš stvarno jako lepog brata. Hvala. Mislim, sva su ti braća, imaš ih koliko, 2, reći, imam ih još i svi su. Ovo je tvoj brat, njegova supruga je Karolina. Jeste. Jel' tako? Divan su par zaista i vidim da ste jako bliski i da dosta vremena provodite zajedno. Divna su porodica. Kaži mi, šta tvoj brat? Nažalost, ne toliko koliko bi želela da provodimo, baš mi nedostaju ovih dana i deca. A tebi, na primjer, nije problem ni da odeš da napraviš iznenađenje, do Beča, znam da se srela jednom na aerodromu. Ali sad je stvarno sa mojim terminima katastrofa. Pa mi se čujemo svaki dan, pa smo se dogovarali da dođu oni, ali i oni puno rade, tako da ajde vidjet ćemo nešto. Sljedeća slika, mislim da je nastala baš ovde. Jeste. To je moj dragi Boris i Jana. Šta se ovdje dešava na Pa snimali smo spot. Spot za Partijamo. Spot za Partijamo. I ovdje je bio skup u ovom ateljeu njegovom. Tu smo sad, da kažem, došminkavali i tako dalje. I nije trebalo uopšte da se snimaju nikakve scene, kamoli da on obuče venčanicu, ali on samo odlučio da je obuče. I tako izašao, ja kažem, kakve to sad veze ima u spotu? Kako si ti odjednom u venčanicu? Šta ima veze? Tako, nosi mi se. Dobro, da Bog da se venča u dohod. Na sljedećoj fotografiji, ja bih ovo nazvala jedna paklena ekipa. Moje devojčice. Da, tu imamo, znači, Vanju Mijatović, imamo Aleksandra Mladenović, Tamara Martinović i Grujićku. Pa mogu slobodno da kažem da su mi to i najbliže osobe ženske. Kako je kad se sastavite vas? Pa ovo nas je sastavila Katarina Grujić, apropo ona voli da okuplja. Mislim da je bio njen rođendan, Katarinin. Da. Pa, jedva čekamo, šta ti kažem. Mislim, mi se čujemo i ovako, ali kad smo svi na okupu, to je onda smejurija i volimo i da zapevamo i da se možda ispričamo šta se kome dešava, znaš. Da pravimo paklene planove. Da se sprdate za TikTok, to smo isto vidjeli, to je bilo. Ali ova slika, ovo je, mislim, bukvalno cijela nacija, ovo je već tradicionalna fotografija svojim kumom. Vi se slikate ovako od koje godine? Pa, mislim da je od 2012. ili 13. godine. Svake godine pred Novu godinu, on i ja pored Jelke, ko dva deteta, faca mora da bude, ako ste i to primetili. Da, mora da bude. Kao da su te roditelji naterali. Bukvalno kao da nas je neko naterao i da glumimo da smo dobra deca. Eto, to je Samo jedne godine on je bio u Americi jer je radio Novu godinu tamo, pa otišao nešto
rano u decembru za Ameriku, ali se uredno uslikao pored neke jelke tamo i stao je na stranu da bi ja mogla sebe da namontiram ovde pored neke jelke i tako i bilo, pa smo montažno. Montažno ste imali sliku te godine. Da. Evo, ovo moram isto da pokažem, ovo je stvarno bilo divno. Jeste. Da, ovo je bila si gost kod Prijovićke, to smo već i spomenuli. Kako si se osjećala onako, si osjetila tu ljubav publike kad si se pojavila? Ja sam gledala... Znaš šta, ovo je bio Varaždin i nisam si... Da, moje drugo gostovanje, prvo je bilo u Tuzli. Ja sam samo bila koncentrisana na nju i da njoj to sve bude lepo i da, ne daj Bože, zakasnim nešto, da slušam ove ljude koji rade i iza scene i da što bolje otpevam i da njoj bude kako je ona zamislila. Eto, tako sam to nekako ja doživljavala svaki put. I naravno, što se publike tiče, feedback je bio... Da, magičan. Magičan, ali mislim da ona i ja imamo istu publiku negde i... Pa isti senzibilitet na neki Pa način. bukvalno, da. Ko sluša moje pesme, voli i njene i obrnuto. I nekako je to, ajde da kažem, bilo logično. Logično, da. I hvala joj na tome. A još sam jednom gostovala, samo neplanirano. Bila sam u Budvi i došla posle svog nastupa, koji je trajao do 1. Došla u Top Hill na njen koncert, koji je počeo tipa u 1:30. Tamo sam stigla. I samo me izvela na binu, nespremnu. Da. I to je bilo fenomenalno, eto, tako da... I imale smo mi naših seansi. Da. Evo, za kraj nisam mogla da ne spomenem tvoje momke iz benda. Da. Vi ste nekako stvarno sjajna ekipa, ako sve da primetim. Hvala. Ti si tu jedino žensko, zaista vidim da te svi onako čuvaju, i ti njih i oni tebe. Lepo se jedino ženskom, da oni mene ne doživljavaju uopšte kao žensko, svašta se priča ispred mene. Dobro, pa mislim, aj dobro, ti si brat od žene, mislim, nije... Pa ja sam brat od žene i onda oni mene uopšte nešto ne doživljavaju kao neku, da kažem, devojčicu, nego tu bar s njima i puno ih volim i ovim putem želim da ih pozdravim puno i njihove porodice i to je jedno divno i dugogodišnje prijateljstvo, pre svega. Divno, dugo ste vi zaista, dugo vi svirate zajedno, tako? Evo, moram te pitam ovako, pošto privodimo kraju, zanima me da li si ispratila ovogodišnji pesmu, to jest ovogodišnju za Euroviziju, koliko toliko si upućena, ko su negde favoriti? Malo sam upućena, čula sam pesmu Tropico benda jer evo igrom slučaja Boris, ako se ne vara, radi styling. Boris s njima radi kompletan styling cijelom bendu i idem da slušam večeras. Ideš da ukradeš show. Idem da vidim kako to izgleda kad se neko takmiči. Bi se ti nekad takmičila za pesmu? Nisam. I često puta sam znala reći, kad me ljudi pitaju koja bi to pesma bila ili kakva bi to pesma bila, bila bi pesma poput Gde je ljubav kada padne mrak, to ja tako to zamišljam. I eto, da sam se tad prijavila s tom pesmom, možda bi, ali jednostavno nije mi ni palo na pamet, otkud znam. Pratit ću malo bolje ta dešavanja. Da, pa dobro, sad je to trenutno jer ja nešto nikad ne znam kad je to, znaš, i eto, zato se nije desilo, ali bih, naravno, takmičila bih se kada bih imala pravu pesmu i dobro bi se pripremila. Evo, moram te pitam za kraj, Andreana, šta bi ti sad rekla maloj nekoj Andreani koja sanja da bude pevačica i da nekako... Da ćemo biti i da se ne brine ništa i da je nikad neću ostaviti sam. To je baš slatko. Da.
Jeste. Mnogo ti hvala što si izdvojila vreme za mene danas. Nekako ja 5 sati da imam da pričam s tobom, bilo bi mi malo, to je jasno. Ja pola pitanja nisam ni stigla da ti postavim, ali dobro, to će prilike. Ja tebi što skažem, ali nije sve za... Nije sve za kamere, to kad se ugase, naravno. Hvala ti puno još jednom na izdvojenom vremenu, hvala Borisu koji nam je dozvolio da budemo ovde, ali dobro, ovde kao tvoja druga kuća. Tako da, eto, ja ti želim sve najlepše u životu, želim ti da ostvariš sve svoje snove. Ti si stvarno jedna duša od čoveka pre svega i gospođetina koja je hvala takođe. Tako da ti znaš da imaš posebno mesto u mom srcu. Hvala takođe i ti imaš i mnogo te volim i mnogo si lepa i sve sam ti to već rekla, ali hoću da čuju i ljudi i blistaš. Hvala. Hvala, baš mi sam neprijatno. Zaplakaću. I želim da ti kažem samo napred i mislim da smo svi negde na pravom putu. Da svašta nešto što je možda bilo ružno. Mi smo generacija, mi se razumemo. Jeste, da samo treba ostaviti iza sebe i samo napred od sad onako kako mi želimo i zaslužujemo. Hvala puno, Andrijana. Evo, ja bolju odjavu ne bih mogla da sročim. A vi, dragi gledalci, naravno ostanite uz program Hype televizije i ukoliko niste uspeli na malom ekranu, ovaj intervju možete pogledati na zvaničnoj YouTube stranici Hype televizije. Doviđenja.